Ivana, prvo ti čestitam za pobedu i čestitam na priznanju da si danas bila igrač utakmice. Ja bih rekao da se vratila na Ivana koju znam. Pa, naravno, pružila sam svoj maksimum što se videlo na terenu jer smo oslabljene. Znamo da je Selena Tančić povređena i da ne igra. Trudili smo se da je kvalitetno zamenimo, da je taj njen gubitak ne primetimo na terenu. Što se i videlo, u prošlom meču smo izgubile, ali evo sada se vratile u formu i nadamo se sve boljim i boljim rezultatima, jer sve više i više bit ćemo igrane, kao i sa ovim igračicama koji su došli sa strane. Ovo je veoma nezgodna, neugodna ekipa, igraju veoma brzo. U drugom poluvremenu se rešile njihove brze napade. Da, igraju brz centar, brzu kontru, uigrana ekipa koja godinama igra zajedno, ali valjda je naše iskustvo i želja za pobedom rešila stvar u svoju korist. Čestitam. Hvala.